neće mi sad ovo odleti, čekaj. Ko je? Pusti nek odleti ovaj jedan krak. Majko, digni, daj. Još, još. Kako priprema? Evo, predaš. Ovako Bugari ispaljuju. Ajde. Daj, pomakni malo dobro. Ajde. Stisti. Dobre, neće nikak. A vidi ga, pobjegao je. Jebote, pa nije granata. Samo je amortizer. Idemo. Dobro. Sve je čitalo.